Pre nekoliko dana sam pustio anketu na Instagramu i po rezultatima ankete najveći deo vas je bio zainteresovan da vidi ovaj video o nekim novitetima u mom radnom prostoru. U odnosu na prethodnu verziju tu nema puno toga novog, ali neki detalji koje sam dodao su jednostavno vredni pomena. Idemo na video. Pa da počnem iz početka. Znači, najveća promena u mom setupu je monitor. Kako je negde krajem prošle godine moj stari monitor koji sam otkupio od firme rešio da crkne, morao sam da odrešim kesu i da kupim novi. Radi se o monitoru od 32 inča, 4K, 60 Hz, ništa specijalno, bazične funkcije. Kalibraciju sam radio sam i mislim da sam je pogodio koliko toliko. Sljedeća stvar koja je nova je naravno moja stolica koja je iz Ikee, model Alefjal, verovatno pogrešno izgovaram i kasapim švedski. Stolica koju merkam jako dugo jer jednostavno njena cena je bila malo previsoka i morao sam da poprično sačekam da se prištedim da bih je kupio. Nakon tipa nedelju dana korišćenja mogu pouzdano da kažem da se više radi o izgledu i dizajnu nego o nekoj udobnosti, ali svakako za moj radni prostor je negde bitna i estetika. Još jedna promena se odnosi na hard disk. Naime, hard disk od 1 TB sam zamenio novim od 4. On se nalazi dole ispod stola. Nisam hteo zarad ovog videa da ga otpakujem i stavim na sto, ali jednostavno mali hard disk od 1 TB je zamenjen novim od 4. Ostale promene su više manje nekog estetskog tipa. Meni je estetika mog radnog prostora jako važna i u skladu sa tim dodao sam neke detalje koji su s jedne strane ukras, nemaju neku funkcionalnu ulogu, ali čine moj radni prostor napravljenim onako kako ja volim da on izgleda. Prva stvar je ovaj 8 mm projektor Canonov iz 1967. godine koji je korišćen u jednom od mojih videa. Mislim da mi se on ovde jako lepo uklopio u ovaj ambijent. Na zidu mi stoji ovaj Ikeen beli pegboard koji sam namestio pa možda još negde tokom prošle godine, ali se njegov sadržaj menja, ja mislim, na nedeljnom nivou. Meni svaka postavka prilično brzo dosadi, pa otprilike svaki put kad pogledam imam želju da nešto promenim. Najvažnija stvar, opet estetska, na ovom pegboardu su ove moje stare kamere, odnosno ova dedina stara filmska 8 mm kamera i neka stara DV kamera koja je korišćena tipa 90-ih za snimanje nekih žurki, rođendana i takve stvari. Ovaj kolaž od slika koji se nalazi na zidu iznad radnog stola je takođe nešto što je podložen konstantnoj promeni i čim ugrbim priliku da imam neku novu fotografiju za ramljenje, ona će verovatno završiti na mom zidu. Jedna od najdražih stvari koja visi na ovom zidu je svakako ova moja stara Galaksija, odnosno moj prvi kompjuter koji datira iz neke, ja mislim, 82. možda grešim, ali tako nešto. Kao i ovaj model rastavljenog iPhone-a 4, što je bio moj prvi iPhone koji sam ikada imao. Još jedna mala estetska promena je ova statua glave koja je zamenila moj držač za slušalice i sada otprilike ima samo tu ulogu da na njemu stoje ove slušalice koje koristim kad radim montažu. Originalno, mislim da je bila bela, pa sam ja iskoristio neki od autolakova da je prefarbam u boju koja će se uklopiti sa ostalim detaljima u mom prostoru. Tu su i ove fotografije koje sam negde nedavno uramio.
datiraju iz negde 91. 92. godine, kada sam se bavio tim poslom modela. Fotografije su sve autora Dejana Milićevića i nekako me podsjećaju na to vreme. I da, to jesam ja sa recimo 21, 22 godine. I posljednja stvar koja je našla svoje mesto na mom stolu je ova mala statua ženske glave koju sam pokupio od roditelja pre neki dan. Ne znam tačno njeno poreklo, ne znam ko je autor, ali je priča da je nju moj deda od nekoga dobio. Svakako meni se ona ovde jako lepo uklopila i srećan sam što je tu sada. To je bilo sve za ovaj video. Nadam se da sam na adekvatan način ispunio želju svih oni koji su na Instagramu glasali da žele da vide moj radni prostor. Ako imate bilo kako pitanje vezano za moj radni prostor ili za opremu koju koristim, možete mi pisati u komentarima ispod ovog videa. To je bilo sve za ovu nedelju. Vidimo sledeće. Pozdrav, čao se!